to Hamdi rekliš. Kad bi to rekliš uživo, ja ću ti dati onoga Passata šesticu svog na poklon. Ja, pozdrav iz Njemačke, pozdrav za Njemačku. Dobijaš Passata šesticu, kad bi to rekneš u lice, odmah ću ti ovako ću ti ključeve dat i reći evo ti halal ti bio Passat šestica. A ja i ti Joško i ti dobćeš i ti Passata šestica, dođite oba dvojica. Vidite selo Gačice BB, znašte se od vas dvojica, dođite oba dvojica. Fadil, evo još, evo začu vam i Fadila ovog, aj Fadila i ti sa njima, evo trojicu vas zovim. Gdje god hoćete, evo, i daću vam Passata gdje god hoćete. Daću vam ga ovako od ključeve. Ja mislim da bi morao doći onaj... Slušaj. Šta plaćaš za porez? Čekaj, idi se, samo da kosu svežem. Plaćam sebe penziju. Razumiješ, da imam penziju koji svi ljudi. Ja sam promašio 37 godina, nemam dana radnog staža. Razumiješ? Sad ću da plaćam unaprijed, odmah 4-5 godina, ako treba i kredit ću zalilat, da darim za penziju, da dobijem penziju za 2 godine. Samo da vam kažem, uskoro ću ja i u penziju ako Bog da. Možda za neki, vidiš, 37 nemam dana radnog staža. A sad ću vam reći da se čuvajte se ovako za šteklju. Ja mislim u iduće godine da ću biti u penziji. A ja, bit ću u penziji 100%. Sad da vam kažem, ali bit će, znači, 37 nemam dana radnog staža, a iduće godine ću biti u penziji. Zamisli to, može li to iko? Da ne može niko, a ovaj Čiko može sve. A ja? A tako može u Bosni, pa normalno, brate moj. Moraš imat obraz, moraš imat ljude. A ja? I bit ću ako bude u penziji iduće godine. Što jedete govna, pusta čovjeka na mir. Joj, nek si napisao. Čekaj, da prikvačim komentar. Eto vam čovjek piše fino. A ne mogu on me naškod, brate. Slušaj me. Slušaj. Amdo je za 1,5 godine uspio što on neće čitav život. A spremaj mi iznenađenja ako Bog da ubrzo otvoram restoran i kupujem novo auto. Slušajte me dobro. Otvoram restoran i kupujem novo auto ubrzo. Kad to vam sad objavim, Allaha mi moga, vi ćete svi popadat na guzicu. Od poštenja svog, ja. Slušaj, otvara restoran i auto novo ide. A Passata šesticu ću u šumu vozit on je zašumi, razumiješ? Uskoro, jesam rekao da ću otvoriti humanitarno udruženje, sam ga otvorio. Gledaj, otvorio sam YouTube. Slušaj me sad dobro. Ubrzo otvaram restoran i kupujem novo auto. To ću vam objaviti na YouTube i na TikTok ubrzo. Ako Bog da išalami. Slušajte što sam ja rekao. Sve što sam rekao, to sam i uradio. A ima da vi dušmani, samo ćete vikat, otkud Hamdi? Onda mi zovite i Sipu, i policiju, i sve živo zovite. Potrkat će hejteri. Slušaj, Admire, ne budu li crkavali, evo je, ne budu li crkavali. Kaže, Kingo, pokro, eto mu, gde zove policiju, sire, King? Gde zove kad sam lopov? Ja do sad bio u zatvoru da sam lopov. Po vama sam ja lopov. Ali ubrzat ćete. Ubrzat ćete vidjeti. Pa znam ja hider narkomanu. To materi svoje tamo malo piše, vidi kako ti je majka. Amdo, svi te prozivaju. Slušaj me ovu. Jusić, kad otvorim sad restoran, kupim novo auto, onda će im biti muka, onda ću im reći, ovako, ljudi, danas sam kupio auto, otvorio restoran, sve što me više hejtate, meni sve dobro ide, razumiješ me? I to će njima biti muka, oni više neće znat, slušaj me dobro, oni neće više znat gdje se nalazi. Ali uskoro iznenađenja, polako, sabor. Uskoro, polako.
vičeš restoran i nova vozilica, a oni će da crkaju. Zapam šta sam ti rekao. Oni će da crkaju. Crkava će, zapam šta ti je Hamdo rekao. Hvala braćo na restoran kod Vepra. Pa ja, kad budem otvorio restoran, dođi frajeru da pokaže da si mangup. A ja, pošto te prati jedan čovjek, brate moj, ja ne znam šta ti je. Boli, jel da kad kažem ja da će sad otvoriti restoran i novo auto kupiti? Ja znam da i boli, razumiješ? I onda ću im reći za 2 godine šta je Hamdo uspio. I onda ću vam sastaviti video od svog početka, od nošenja drva, rađenja, sve ću vam sastaviti video i od početka do kraja, znači dok li sam ja uspio. A ja, vi što im je krivo, ajde napadajte. Muka, jel da? Muka što će Hamdo otvoriti restoran i kupiti novu vozilicu. A ja, ima da se sam vozam, a vi ćete da gledate hejteri. Vi ćete, sam ću vam pokazivati kako se vozam. Vi što su navali, tako i treba navalite. Pa nisam ti ja kriv što ti nis, brate, uspio, šta ću ti ja? A ja, alek mu selam, dušmani, zapamtite dušma da ćete crkavat. Zapam da će crkavat, kad im Hamdo kaže, zapam da će crkavat. Jeste uzdigao, pasaće u šumu. Pasaće u šumu, brate moj. Sjećaš se kad se smio Hamdi, vidi prosjaka nosa drva. Sad ćeš ti da gledaš kako Hamdo uživa. Ja. Ide inspekcija. Pa morate zvati inspekciju, policiju, sve živo, zovite protiv Hamdi. Znaš šta mi morate? Otresat ušima, sam ćete. Zapamć šta sam rekao. Otresat ćete ušima. Otresat ćete ušima. Allaha vam kažem. Dogodne u penziju. Dogodne će otići Hamdo u penziju. Imat će restoran i novo auto. Sve će biti. Sve ćete biti obavješteni. A ljudi će pocrkavat. Dušmani, vi ćete crkavat. Vi ne znaš šta ćete. E onda kad to sve se budem, onda ću ti doći pred kuću, kad mi nešto rekne, doći ti pred kuću i pred tvojom majkom, pred tvojom čačom ću te šamarat. A ja, da znaš. Vidovi, oti mačica. Moja čeri, šta ste ustavila sliku? Ja se naježim kad te vidim. Ja ne mogu da vjerujem da žena ovako izgleda plastična. Katastrofa. Ja mislim kad te čovjek poljubi, isto da je poljubio onu gumu od Passata šestice. Ja vjerujem da je isto da je poljubio gumu onu. Ja vjerujem da je to tako. Vjeruj me. Ja mislim kad te čovjek poljubi, isto da je poljubio onu fudbalsku loptu kad su ljudi treniraju. Šta će kad je poljubio ona plastika ovdje u usta? Ja se sam naježim, Allahom. Ja sam se naježim. Pa znaš šta je to da privuku miškarce, znaš oni mušna ako dođu. Ja kad je vidim, ja okrenem glavu, ja se sam naježim, sam se izaspim, moram otići dole apoteku, pitam kaj šta ti je Hamdija bilo? Rekao, vjeruj gospođo, ja kad vidim ove napuhane, ono sve plastično, ja ne znam ko njiha, još ona, i on će još jedan ljubi, ono. Rekao, ja gospođo, sad se od nja izaspim. A kako, dragi Hamdija? Pa eto, rekao, ja kad nju vidim, nju kad rekao čovjek poljubi isto fudbalsku loptu, ono, znaš, to je gumirano sve. Imaš kakvu kremu, kaj pa čekaj Hamdija polako, kako bi ti kremu? Evo rekao za ovaj osip. I ja sad uzmam stalno te kreme, jesu 45 maraka jedna, ali nije mi žao. Mora. U tebe kad je žena bolja, u mene žena sva prirodna. Sva prirodna, puter. Vi što se oblizivam, puter. Ljubka, ljubi Hamdo. Pa nije ona, znaš šta je. Mogao bi ja sad uzmem svoju ženu da ja ugradim te silikone, da je do mi Bog. Ja sam puno snažan, ako pricem pukne, ode 3000 maraka. Pa nema to znači, nema smisla. Pa ja, ne smiješ to ni prići, ne znam kako, ja se sva stvarno naježim. Joj, kad je vidim, ne ustano ovako. Pa čekaj, da je ti Allah, da ti budeš vaka, ti bi se rodila vaka.
da je ti Allah, da ti imaš grudi volke, ti, tako bi te Allah stvorio. Ali znaš to, pošto ste vi, kako da kažem, nezadovoljni ste, zar mora žena da ima silikone plastične, zar mora žena da ovako da bi čovjeku bila dobra? Pa nema smisla tu. Pa možda i ljudi nagovaraju, ne znam. Treba krema za zatvora. Joj, 13. level. Pa di vam da ti Hamza nešto pokaže. Di vam 11 ljudi prati. Ja da jedni, nemoj lagat. Joj, prirodno je najbolji. Pa priroda. Nemoj meni dođu mama neki je sad, ja ne kažem da sve žene isti. Budi kako je te Allah stvorio. Budi kako te, nemoj meni glumti narkomani, istetovirani. Pa majmune jedan da te Bog htio stvor takvog išaranog pašće, jer misli da si interesantna što ti imaš te tetovaže, jel? A jesi mi interesantan, vidi, ja kad te vidim ja bi ti ruku iščupu. Vi materi mi moji. Šta će seljak, bole? Seljak. Braco, čekaj sam da ovog braci, vidi motorića u braci. Pa čekaj, brate, pa da tu nije dječji motorić u tebe, drago dijete, buš mi izlajva. Pa ja, pravo si sve, alejkum selam. Dobro se rekao, Meluk, sve mafijaši. Dobro, ja kad ga što sam pukao, on bi pitao koju gasio svjetlo. Vjeruj mi. Metali šumska, nemam ja, brate, 30 centi, a takih za 10 ne boji. Vjeruj, Handisom, ja kad te pukao, ti bi te naočale, sve bi ti stakla odletla u oči. I što bi mi meni to trebalo, brate moj, da te ja zapucam, da ja dobijem 400 maraka kazni. Nakon kad se titneš tu, skine naočale, da ti ne bi slučajno tamo poremetio vid. A ja. Međede, kaže Međede. Međede, dobro Međede, eto ja sam Međed, samo možeš mi izlava da te moje oči ne vidi. A ja. Pa ja pričam istina, mog, ja ništa ne lažim. Vidiš, treba zadržati veliku publiku, 350 ljudi da te gleda, negi ne igra mečeve, negi tam, ništa, znači sjedimo, pričamo i to je to. A ja, vi kako sam se jučer šišao, lijepo, frizura, tipi tope, a ja. I onda viču, Hamdo se uzdigu, ja za svojih 37 godina nikad frizeru nisam otišao. Zamisli to. Ima taj, da li postoji čovjek za 37 godina da nikad nije ošao u frizerski salon šišao? Sad ću da se šišam. Sad ću da nosim originale. Slušajte me, ovi hejteri paščade. Jučer sam dobio patike 300 maraka. Pokazat ću vam, Hamdo, sam polako. Pa ja, jučer mi žena moja kupila patike od 300 maraka. Ja vičem, ženo, što si mi kupila? Hoću, Hamdo, namjerno da izgledaš ovim hejterima. Ima, evo, jučer mi je platila majicu 75 maraka. Kupila mi trenerku 100 maraka. I tako da je potrošila jučer na meni mnogo novca. I ja vičer neko ljubav, mene ne treba ništa, što će mi. Idu patike životom, ja s materim, znači 300 maraka patike. Imaš malo vremena. Obdravno video. Ostavno sliku, ali nema na sliki. Ima video. Gdje smo ljubav patike da im pokažem? Pokradenog novca misliš? Demo. Idu kaj patke životom djeca gladna. Nemoj slagat. Pa de freru ti si. Pa tu je boli ja. Pa de ti malo podijel narod. De malo uđi mi koliko je Hamdo podijelio. A de pokaži šta si ti dao, Tu sam vas čekao. Viš kako da ja napravim smical za vi dođete Hamdi direkt pred noge. Aj pokaži patke, nuki. Čekaj da pokažem, pa vidi šta su meni ljudi sve kupili, vidiš, ja kuću namontirao od ljudi, čekaj da upalim svjetlo, pošto sam trenutno, vidiš, ovdje sve što vidiš, sve su mi ljudi kupili, sve su mi ljudi nabavili, znači sve što imam su mi dobri ljudi dali, sve od dobri ljudi, ja se ne stidim, brate moj, razumiješ me? Nema stida, nema srama, moraš da kažeš u životu samo iskreno.
kažeš fino svima, jesu, sve su mi ljudi dali, hvala dragom Allahu, i kuću su mi napravili, ali su dali Hamdi novac, Hamdija je kuću naprave, nije ošao popio Prokocku i dalje, znaš. Ajde, razumiješ, pa jel te stid, ja znam da bi misla da i ti volio da imaš ovakvu kuću, ali znaš, posle stavio tu sliku, nema, pa jedan te čovjek, brate, prati, vidiš, dok god budeš imao tako jezik Boga, neš nikad ništa imat, razumiješ me? Ja, vidiš, ti volio da imaš ovakvu ruku, ko što ima Hamdo neke kvrgetine, ja znam da ti volio da imaš ruku, ovo Arnold Schwarzenegger nije imao ovakvu, vidiš, to sve mišići, pločice, gledaj. Nikad trenirao nisam, vidiš opuštane ruke, vidi sad. Znači to sve mišić do mišića,